Nemca sakriće se u mišiju rupu. Posle ovoga voditelj Milan Milošević je naredno prtovokativno pitanje postavio Dejanu Dragojeviću, da li sada kada si našao devojku imaš petnju da ponižavaš Dalilu, a do pre 15 dana si se raspadao za njom, glasilo je pitanje. Ne, nisam je ponižavao, Filip zna neke njene spletke već sada, a kamoli ja koji je znam 5 godina. Ja nisam želeo da njoj postavljam pitanja, nego Filipu, ali kada je bila bezobrazna i ja sam. Šta nju interesuje, šta je Alex radila, nju ne treba da interesuje naša intima, vodi svoj život. Nijednog trenutka je nisam ponizio. Kada sam ležao na krevetu sa Marko, ona je dobacivala, ja nisam reagovao. Na ono pitanje što je prebacila da nema šta da jede, ja sam lepo odgovorio. Igrica je mogla da ide normalnim tokom, ali nisu mogli, odgovorio je Dejan. Voditelj Milan Milošević je reč dao Sandri Rešić, ja možda ne bih provalila da je to bila peckalica, ali on je zna. Rekao je da je ne interesuje jednom, tako treba i sada, da li će mu zaigrati želudac u nekim momentima ili ne, to je budalaština. Naravno da će da mu krene odavde i da će da skoči, za mene su to normalne stvari. Još nije normalno što je besan, rekla je pevačica. Mene taj odnos stvarno ne interesuje. Prošla je pored mene kada je on pljunuo, znam ja što je ona to uradila. Ima sve neka radi šta hoće. Ali ja ćutim već 3 nedelje i ona krene da igra neki reality. Sa mnom više ne može, Kajne. Indirektne stvari me ne interesuju, ali neću to da komentarišem. Sada mi je top u ovom odnosu, gala, poručio je Dejan bivšoj ženi. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.